A sad mi kaže čibeš. Ja? Da, si se nešto se desilo. Jel isto tako. Ajde, prvi se ona nekad se rodi, odmah mu nastavlja u te poke. Kako imam čuće da ona radi, ja sam radila za bebi. Ne. Da ti otvori. Ja sam... Čuvam još od njih kolika je bilo. Čekaj, Ilerina. Pravda. Nije ništa strašno. I džepeče kao me.